Pozdrav svim gledalcima Arena Sport, ovaj put u ulozi reportera. Što se tiče situacije u Montpellieru, rekao bih da je poprilično stabilna, iako su i dalje na snazi mere izolacije i bit će do daljnjeg sigurno. Moj neki utisak je da se ljudi poprilično pridržavaju svih propisanih mera, da su poprilično oprezni i disciplinovani što se tiče situacije oko virusa. Takođe, možda najvažnije od svega, primeti se da u gradu ne vlada panika, ali isto tako rekao bih da su ljudi poprilično umorni od cele ove situacije, kao i u Srbiji, ne sumnjam, i da prosto jedva čekaju da se vrate nekom normalnom životu. Da. Što se tiče situacije oko fudbala, poprilično je sve još uvek neizvesno, nemamo neke tačnije informacije kada bi i da li će prvenstvo da se nastavi. Svi igrači treniraju individualno, dobijamo programe svakodnevno. Ja sam čak imao sreće da par dana pre nego što je nastalo sve ovo, pre nego što je uveden karantin i izolacija, opremio sam teretanu, tako da mogu da kažem da sam ja spremno dočekao ovu situaciju. Ali opet mislim da to ne može da se poredi sa grupnim treninzima u klubu. Opet mislim da svi jedva čekamo da se okupimo i iskreno nadamo se da će prvenstvo da se nastavi. Što se mene lično tiče, meni ova izolacija iskreno ne pada toliko teško. Po mnogo čemu je sličan životu koji sam vodio ovde u Francuskoj i pre svega ovoga. Naravno, nismo svi isti i ne podnosimo svi na isti način. Ja nisam ranije uspevao da nađem toliko slobodnog vremena, da se posvetim nekim stvarima, pa na kraju krajeva i da se posvetim nekim ljudima, makar to bilo i preko telefona. Poprilično sam siguran da nisam jedini. I takođe, za kraj, apelovao bih sve ljude da ostanu kod kuće, da budu odgovorni, jer to je jedini i to je najbrži način da izađemo iz celog ovog haosa, iz ove situacije i da se vratimo normalnom životu.